Pozdrav dragi moji, dobrodošli na Zelda Tarot kanal. Danas ćemo raditi nešto posebno. Danas ćemo raditi poruke za vas tako što ćete izabrati jednu od tri grupe. Dakle, u zavisnosti od vaše situacije, vi ćete po svom ličnom nahođenju odabrati prvu, drugu ili treću grupu. I onda ćemo vidjeti kakva je poruka za vas, kakve su energije vezano za vaše pitanje i vašu situaciju. Može se odnositi na sve horoskopske znakove. Ovo je jedno bezvremeno čitanje, tako da vreme je fluidno, dragi moji. Vi svakako uzmite ono što rezonuje, ono što ne rezonuje odložite i samo pratite vašu intuiciju. E, sad ćemo da vidimo. Dakle, možete da birate. Ovo je prva grupa, druga grupa, treća grupa. E sad, dragi moji, odlučite mi se za koju grupu je vaše pitanje, odnosno vaša situacija. Ja ću krenuti od prve grupe. O, prva grupa, dragi moji, vezano za vašu situaciju, pričuvajte mi se ljudi koji govore iza leđa, koji žele nešto što nije njihovo. Budite mi ovdje mudri, onako intelektualni. Isto tako pokušajte da budete onako malo i lukavi u cijeloj ovoj situaciji i obratite pažnju na neke figure u tom odnosu situaciji koje bi želela nešto što vi imate. Da vidimo dalje. Dva pentakla. Vi ste ovdje pred nekim izborom u ovoj situaciji. Možda ste vi nekako uzeli dva različita puta, dve osobe, dva mišljenja, dva stanovišta i sada vi balansirate sa time. Vi ste sada u toj nekoj energiji da prosto održavate balans između ove dve energije. Tako da vi ćete održavati ovaj balans, međutim, vama dolazi jedna vrlo, vrlo značajna informacija iz daleka vezana za tu situaciju. I da vidimo, sljedeća karta je 8 mačeva. Dragi moji, ono što je jako važno vezano za vašu situaciju, evo ovdje ćemo postaviti sve ove tri karte, nemojte sebe sputavati. Možda vi trenutno u ovoj situaciji mislite da ne možete ništa da uradite, ali verujte u sebe, možete. Možete, pokidajte ove lance, skinite povez sa vaših očiju i budite hrabri. Budite hrabri i radite, radite, trudite se. Ok. Da vidimo za one koji su odabrali drugu grupu. Hierofant. Ova vaša situacija je vezana za nešto onako tradicionalno, duhovno, možda čak i za neko potpisivanje, brak. Vi držite ključeve. Vi držite ključeve svog pitanja u svojim rukama. Pokušajte da se onako malo osamite i da razmislite šta je to što je nekako tradicija kod vas. Kako su se stvari odvijale? Budite mi onako dosta intuitivni u svemu ovome. A pa da, vi želite da odete iz neke situacije i vi ste najverovatnije napravili taj neki prvi korak ili tek planirate da napravite prvi korak. Vama se ova situacija nije baš dopadala. Možda je ovdje u pitanju i neka devica ili neka starija osoba možda malo od vas. Vi prosto niste se osjećali u toj energiji onako slobodno. Tako da vi ste digli sidro i sa ovih 6 mačeva vi ste krenuli dalje. Možda ste malo povređeni, ali bitno je da ste vi krenuli i idete ka svetlosti. E sada sa ovih 7 štapova, možda vaša okolina neće baš najbolje razumeti iz kog razloga vi idete iz ove sigurne situacije, ali, dragi moji, bitno je ono što vi osjećate, ono što vi želite. Tako da
Pokušajte da u komunikaciji sa drugima odbranite svoj stav. Vi sada stojite na jednim zlatnim vratima, na vratima novog uspeha, na jednom novom putu. Budite mi hrabri. I da vidimo za treću grupu. Vi ste ovdje bili u jednoj bici. Vi ste bili u bici i vi ste pobedili. Neki put možete se osjećati kao da je ovo neka vrsta pirove pobede. Ali svakako ovih pet mačeva simbolizuje vašu istrajnost, vašu mentalnu snagu na neki način. E sada, sa ovim obešenim, jako je važno da promenite perspektivu. Možda ste se vi ovdje dosta žrtvovali. Možda je sada vreme da se fokusirate na sebe. I imamo ovdje konjanika kupova. U vama se rađa jedna nova iskra, jedna nova ideja, jedan novi pravac. Ovo može biti vaša neka nova strast, ali isto tako može značiti i ponudu. Jako lepo. Eto, dragi moji, ovo je bilo jedno bezvremeno čitanje. Nadam se da vam se dopalo. Ukoliko vam se dopalo, naravno, lajkujte ovaj video, subscribeujte se na Zelda Tarot kanal i pišite mi u komentarima da li želite još ovakvih sadržaja. Hvala vam puno i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!